E, moja Aleksandra. Peđolino, zašto sam ja radila kad sam bila stara? Kad si bila stara? Da, kad sam bila stara. Šta si radila? Plela sam narukvice. Da vidiš. To je to, a? Mhm. A šta se ja radio kad sam ja bio mlad? Ajde, šta si ti radio? Ja sam živao život Toma Sojera i Huckleberry Fina. Išao sam po reci Dunavu, po Zemunu i uživao. Nisam ja pleo kao neke ovde, mislim, ali svaka ti čast. Šta rade ovi naši? O, dobar dan. Dobar dan. Šta ima novo? Imamo divne goste. Stvarno? Da. Kad kažete divne goste, hoće to biti možda i smešni gosti? Naravno. Hoće to biti i ozbiljni gosti? Sve, jel? Moguće. Moguće. O, sve je moguće. Pa slušajte onda, dragi moji, fenomenalno ćemo se provesti danas. Ostanite uz našu emisiju. Pozdravljamo i sve kao i obično širom Republike Srbije i Republike Srpske i putem satelita svu našu decu sveta. Koga imamo prvog, a? Kao gost? Prvog, valjda nekog klovna, da nije možda klovan Šešavko. Sandra, koga imamo prvog? Prvo je klovan Šešavko. Emo, koga imao prvog? Klovna Šešavka. Koga imao prvog? Klovna Šešavka. Izgleda da svi vole klovna Šešavka. Pa onda ćemo i da vidimo šta nam radi klovn Šešavko. Da. Evo vidite ko nam je specijalni gost, Sandra. Mali. Izvinite, molim vas, šta ste nam ovo doveli? Jao, ovi naši saradnici, novinari i voditelji stvarno vole klovne. I ti voliš klovne? Ja obožavam. Jel imaš ti neko pitanje za klovna Šešavka? Imam. Šta je kod tebe najšešavije? Pa najšešavije kod mene je Šešavko. Pa valjda ime. Pa ime, tako. Pa da, pa najšešavije je valjda ime, da. Jeste. Da te da smijelo kad si čula da dolazi Šešavko? Jeste. Pa da, naravno, pa najšešavije je ime, tako. Da. Šta vam je u vašem poslu najveća nagrada? Najveća nagrada je... Pa zna se, mi klovnovi, a i u stvari animatori, zašto živimo. Kad uspemo da zasmejemo publiku, to nam je najveća nagrada i mi se onda osjećamo sretnim i veselim. Je tako, Peđolino? Tako je. Da. Da li hoćeš da nam objasniš kako je to biti klovan i zabavljati decu na dečijim rođendanima? Pa klovan, pa to je stvarno malo onako specifično, ali dosta treba biti šašav, smešan i pomalo... Da ne kažem šta, svi znamo, malo blesavo da budemo, tako. Mi svi to volimo, tako, nego što mi klovnovi to ne skrivamo, nego pokazujemo svima, ipak ostali se samo skrivaju. Sportakus! Šta ko je? Sportakus. Da, obožavam Sportakusa. Šešavko je dobio jedini u saradnji sa, to smemo da kažemo, sa firmom Maslačak, dobio je licencu za izvođenje i predstava vezanog za lik Sportakus i Leningrad. Tako da obožavam tog lika da glumim, to je Sportakus koga deca stvarno vole. Hvala. Ima još neko pitanje? O, pa ti! Bravo, bravo. Svali? Da li ste od malena maštali da postanete klovan? Pa još kad sam bio u pelenama, ja sam voleo da se... Ne, sam, dobro, ne baš toliko, ali kad sam prohodao, voleo sam stvarno da budem klovan. Uvijek sam zasmejavao neke, jer padao sam i... Dobro, to se i vama dešavalo, pretpostavljam, kad ste bili mali, pa nismo svi znali da hodamo odmah, je tako? Yes. Nego smo padali i zasmejavali. Drugo, i tako sam ja počeo i evo, došlo je do ovde. Ali dobro, meni je baš super ovako. Ovako, dragi gledalci, sada ću vama, a naravno i vama, dragi drugari, pokazati malo kako to izgleda kada Šešavko dođe na vaš mali, na vaš rođendan i kako on to uspeva malo da vas zabavi. Vi znate da je sa klovnovima malo povezana i neka magija, znate za to, je tako? E, pa sada ću ja malo vama pokazati šta je Šešavko naučio kada je bio u školi magije. Nadam se da sam uspeo sve da zapamtim. Ako nešto ne uspe kako treba, izvinite, nemojte zameriti. Dakle, mi klovnovi, za magiju nam je najpre potrebno šta? Potrebno nam je i... Čarobni štapić. Evo, ja ovde imam jedan poseban čarobni štapić koji... Jao, izvinite, molim vas... Ej, otkud ti ovde? Ti nisi čarobni štapić. Evo čarobnog štapića koji...
Jel, šta je ovo? Pa ja sam zaboravio čarobni štapić. Ne, ovo nije čarobni štapić. Ne. Aha, evo. Imam, naravno, čarobni štapić, ali imam još jedan koji je mnogo lepši, ali zato bih zamolio nekog od vas da mi pomogne. Evo, na primjer, hoćeš ti da mi pomogneš nešto? Evo ovako, pogledaj. Ono što je potrebno, da vidimo da li ti u stvari posjeduješ magiju i pokušat ćemo tvojom bioenergijom da vidiš kako su ove marame zavezane, jel tako? A ti ćeš pokušati bioenergijom da da skineš jednu od ove dve maramice. Samo treba da se zagledaš u jednu od njih i vidjet ćemo da li će se desiti neko čudo. Jel može? Jesi spreman? Da. Sigurno? Ajde onda zagledaj se da vidimo u koju će se zagledati. Jesi spreman? Treba da se zagledaš i... Ej, stani malo. Jesi se baš u tu zagledao? Da. Pa kako je to uspjelo? Čekaj. A hoćeš ti da probaš? Ajde da vidimo, probaj i ti. Nemoj tako... O, pa ti kao da hoćeš da je pojedeš. Ovako gleda. Ajde lijepo da vidimo. Tako. I da li se odvezala? Jao. Pa, aha. A dobro, nije to sve. Da li vi znate, ostani malo, šta obično, čemu služi ovo? Ko zna? Evo tebi čarobni štapić, a ti pokušaj ovdje. E, ko zna šta je ovo? Ovo je mađioničarska čara. Čara. Je. Jo, jeste čarapa. Jo, mogli su nekad i da operu ovu čarapu. Ali čekajte ovako, da ja zatvorim ovu čarapu, da ne pobegne to. A šta imamo u čarapi, rekli smo? Jesi vidio? Šta ima? Ima ništa. E sad, pokušaj da stvoriš nešto u toj čarapi, da vidimo šta možeš da stvoriš. Šta obično stvaraju mađioničari? Zečeve ili go? Goluba. Ajde probaj da stvoriš nekog goluba, da vidimo da li možemo stvoriti ovdje nekog goluba. Ajde probaj, kako izgovaraš? Čiribu? Čiriba. Ajde, tako. Pa ne mešaš kao da praviš čorbu, šta ti je? Pa neću da kuvam u goluba, nego znamo polako. Čiribu, čiriba, neka se stvori... Zec. Zece i zeku ili goluba, šta smo rekli? Goluba. Ajde probamo goluba. Pomeri sad tako, polako, a mi da vidimo da li smo stvorili nekog goluba. Čekaj. Jo! Vidi, pa vidi stvarno golub! Jo, vidi golub! Jo, i znaj da leti, vidi kako leti, vidi. Ej, a znao je da leti. Šta ti je sad? Hajde, ustani. Ko je to rekao? Sam ja to rekao? Ne, ovo izgleda da nije dobar golub. Ništa, ostavljam vas, pa kasnije će možda neki mađioničari pravi doći da vam pokažu nešto stvarno kako treba. Ja sam se samo malo našalio. Hvala. E, dragi moj kolega Šašako, kao i uvijek, Šašovi dobar. Da možemo da te vidimo? Pa što se tiče klona Šašavka, mogu pratiti na našem sajtu, animatorske trupe, Šašavko i drugari, a ubrzo ćemo se vidjeti, evo koliko sredu već, dragi drugari, možete doći u Delta City u okviru Naxi Oaze. Klon Šašavko će izvesti, evo već ste vidjeli bar nešto, delić toga, svoj magic show, Šašavkov magic show. Tako da, ako imate vremena, u 19 časova u sredu, izvolite u Delta City, pa se vidimo. Doći ćemo i mi. Naravno, a evo za vas i jedan poseban poklon od Šašavka. Oho, izvolite. Sad ćeš ti reći da pijem šašavi čaj. A ima to i onog druga. Portakuse. A sada, ja bih teo da vas pozdravim. Hvala vam na odvojeno vremenu što ste nas pozvali kod vas u studiju. Hvala puno Šašavku. Ćao. Kakva družina ovde. Kako je ovde nasmejana lica. Ovde se vidim. Ja se i ne vidim u stvari, a i dobro je da se ja što manje danas vidim, jer danas su sa vama zvezde i talenti, kao što je Teodora Radosavljević, jedan aplauz, bravo! Teodora, nama je drago što si ti došla kod nas u emisiju, ti si dovela i drugarici, jel? Predstavi nam koje su to drugarice tvoje. Ovo je Teodora Živković. Dobro. Valentina Mihajlović i moja sestra Dunja. I ona ti je i drugarica i sestra, jel? Pa jeste. E, slušaj, Teodora, čitao sam, slušao sam o tvojim nekim uspesima, a? Ja mislim da ovi naši novinari ovdje imaju neka pitanja. Sandra, ćeš ti prva? Može. E, stani pored Teodore, molim te da vidim šta ćeš ti da pitaš. Koliko dugo si se pripremala za tvoj nastup? Pa, negdje sad, ne znam, 2 nedelje, tako. Ko ti je pomogao za učenje? Za nastup? Pa, obično ja sama, pomaže mi mama. Hvala. Kako si se probala na Šibenskom festivalu? Bilo je super, jako je bilo dobro. Da li si osvojila neku nagradu?
Pa festival nije bio takmičarskog karaktera, bio je revijalnog karaktera i tu su pozvana deca širom Evrope. To je festival mladih talenata. Hvala. Pošto je festival u Šibeniku međunarodni, da li si upoznala prijatelje iz drugih zemalja? Jesam, iz Makedonije, Bugarske, Srbije, to ima jedna isto devojčica, onda Hrvatske, Crne Gore. Šta ti je ostavilo najveći utisak? Pa najveći utisak mi je ostavilo ta scena i kad sam pevala i naravno drugari širom Evrope. Hvala. Da li si se družila sa drugim učesnicima? Jesam, jako su dobri. Hvala. Pa mislim, stvarno, Teodora, mislim, ja ovo nisam znao u takvoj meri da si ti na Šibenskom festivalu bila. Ostalom, naši gledalci su, dok si ti malo pričao, imali priliku da vide kako izgleda ta scena koja ti je toliko urezana u pamćenje. Nije to malo kad nastupiš na Šibenskom festivalu? Pa nije. Ja sam nastupio negde 82. 83. i mogu ti reći, o, baš je to bio svetski. E, mi ti čestitamo, mi se ponosimo tvojim nastupima. Valjda ćeš nas se setiti jednog dana kad postaneš velika zvezda. Naravno, također. E, a sada čujemo koju ćeš na pesmu otpevati. Pevaću Etidu za majku. Ja, možemo mi da ostanemo da te slušamo i tvoje verne drugarice i sestra da budu pored tebe. Može. Ajde da vidimo. Da li, šta radite vi? Igramo se. Igrate se. Šta ti je dečija emisija? Da li vi, dragi moji i dragi moji, znate da je Rade Jović izdao najnoviju knjigu? Ne znam. Jel imate vi simpatije vaše? Ne.
Ja nemam. Šta se, kao nemate, a? Nemamo. E, pa to je ta najnovija knjiga. Pogledajte, Simpatije, Rade Jović. Šta da vam kažem, može biti vaša, ali ja bih volio da nam dođe Rade malo nešto da kaže. Jeste ga pozvali? Rade! Pa mislim telefonom. Nismo ga zvali telefonom. Niste? Ne. Moram odmah, čekaj. Rade! Rade, dođi, molim te da nam kažeš o čemu se radi. Evo, pa evo ga Rade, jedan aplauz, molim. Zdravo, Rade. Zdravo, dođi ovdje pored mene. Ćao. Rade, evo ovako, evo ti mikrofon. Dobro, hvala. Kaži mi, o čemu se radi u ovoj knjizi Simpatije? Pa evo ovako, pre te knjige ja sam objavio knjigu Čarobni osmeh, u kojoj ima dosta smeholjubivih pesama, smešnih. Onda sam objavio knjigu Zvrkoteka, gde ima dosta pesama o nestašlucima, o zvrkovima, znamo koga to zovu zvrkovi. A onda su mi dečaci i devojčice u školama gde sam gostovao tražile da još više objavim pesama o prvim simpatijama, prvim ljubavima i sportu i tako dalje. I onda sam odlučio da objavim knjigu Simpatije. Knjiga Simpatije je upravo izašla iz štampe. U njoj ima najviše, kao što sam rekao, pesama o prvoj ljubavi, prvim simpatijama, ali ima pesama i o sportu, i o druženju, i o drugim zanimljivim stvarima. I drago mi je što mogu danas da govorim s vama, da se družim, da govorim o ovoj knjizi. Odlično, Rade, ali samo mi kaži, hoćeš ti nama da kažeš neku pesmu? Ma, reći ću koliko god želite, ja sve pesme znam na pamet i reći ću vam, evo, prvo jednu kratku ljubavnu pesmu. Ajde da čujem. Zamislite šta kaže jedan dečak, jedan moj drugar, kaže ovako: ja sam dečak koji krije ime svoje simpatije. Jedni misle da je Lela, drugi Ana ili Anđela. Da je Tara, misle treći, koju volim neću reći nikom osim tebi, druže. Mislima mi stalno kruže, svaka srce uznemiri, ma volim ih sve četiri. O, Rade, kaži mi, kada si napisao prvu pesmu? Davno, još u osnovnoj školi, ali prvu dobru pesmu sam napisao u srednjoj školi i od tada objavljujem u raznim časopisima, objavljujem knjige i tako. O, kaži mi, ti ovo ljubavno ovako sad malo onako, a? Jesi si nisi možda zaljubio, a? Mm? Pa, ko zna, možda i jes. Pesnici kad se zaljube, to se pomeraju planete. Ali kad pišem knjige za decu i pesme za decu, onda se ja uglavnom vraćam u svoje detinjstvo i prisjećam se tih prvih zaljubljivanja, a dečaci i devojčice, sadašnji, pronalaze se jer su detinjstva moje i njihova detinjstva vrlo slični i slične stvari se događaju i njima po svim pitanjima, pa i po pitanju prve ljubavi. Ti imaš i dve, tri čuvene već antologijske pesme. Ajde nam kaži jednu, koju po tvoje želji. Pa evo jedna koju vole i mladi, ali i odrasli. Brate, zovu me drugari, halo, gde si, brate? Da mi nismo braća, nikako da shvate. Čak i poznanici prilikom susreta, brate, sećaš li se more prošlog leta? Čovek sve to teško može da razume. I kum kumu kaže, brate, a ne kume. Možda ni zbog ovog niste začuđeni. Jedan često, brate, kaže svojoj ženi. A ovakav prizor video sam juče. Brate, viče čovek, a gleda u kuće. Kad rođenog brata čovek najzasretne, ne može razgovor sa njim da zametne. Ko bumerang strašni, tad mu se sve vraća. Ko je ovaj čovek kad su drugi braća? Pa ti si vrlo savremen pesnik, jel? Pa naravno. Tako je. Rade, mnogi te vole, mnogo gostuješ, je tako? Tako je, gostujem u školama, na raznim dečjim festivalima i drugim manifestacijama gde se govori poezija. Neke moje pesme su i komponovane, pa mnogi dečaci i devojčice pevaju. Ali ovu knjigu morate da imate, jel? Simpatije.
Nadam se da će se i ona dopasti najmlađim čitaocima, kao što su se i prethodne knjige dopale, i da će recitovati na takmičenjima, na priredbama, da će pevati, kao na primer, pesmu Lepša sam od svih, koja se nalazi u ovoj knjizi, a koju peva naša današnja gošća, odnosno vaša današnja gošća, Anđela Tasić, je već snimila tu pesmu i u jednoj od prošlih emisija je pevala. Bravo, Rade! Jej, ja se začitao. Izvinite, šta je ovo? Pa mađioničari. Mađioničari? Da. Piksi i Zeka su tu. Jedan aplauz. Pa mislim, jeste poslužili sokić, jeste poslužili naše goste? Ne. Ej, ajde vidimo, ko su to Piksi i Zeka? Danima slušao, mesecima, godinama o njima, nama je čast što su došli u našu emisiju. Imate li neka pitanja? Imamo. Izvolite mikrofon, pa sad ko pita, ko odgovara, idem ja da čita knjige. Koji je vaš omiljeni trik? Moj omiljeni trik je da kada stvorim asistentkinju iz nekog kaveza ili kad nestanem sa scene i pojavim se u publici. To obožavam. Hvala. Koji trik najviše nasmeje decu? Najviše trik koji nasmeje decu je trik kada se pojavi 1, 2, 3, 4 ili 10 golubova. Hvala. Postoji li mađioničar kojem se divite? Naravno da postoji. To je Zeka, njemu se divim. Nećete da me pretvorite u žabu? Pa ako budeš dobra, nećemo. Hvala. Ali možemo da te pretvorimo u princezu. O, ne može, ti si već princeza. Hvala. Da li ste od malena maštali da postanete mađioničar? Ne, ja sam maštao da postanem fudbaler. Međutim, bio sam toliko mali da nisam ni porastao i onda sam rešio da budem mađioničar. Hvala. Da li kod kuće imate zečeve i golubove koje tako vešto izvlačite iz svog šešira? Naravno, svaki mađioničar ima kod kuće i golubove i zečeve raznih boja i veličina. Hvala. Hvala tebi. Da li vi živite život mađioničara? Da li vi domite mađioničara ili živite život mađioničara? Ne, mađioničar moraš da budeš u svakom momentu i na svakom mestu. Znači, na ulici i kada izađeš negde, možeš da budeš mađioničar, prvo da se ponašaš, da imaš ponašanje nekog, ono, mađioničarsko, da budeš gospodin čovek, da pokažeš neki trik ako te neko zamoli ili pita i tako. Hvala. Koja je najveća nagrada koju ste osvojili na festivalu mađioničara? Najveća nagrada je bila koju smo osvojili na jednom velikom kongresu. Bili smo najbolji, to je kongres bio veliki u Bugarskoj, u Sofiji, i tada smo bili najbolji na tom kongresu i dobili smo najbolju nagradu. U iluzijama raznim koje smo izvodili, velike, velike iluzije. Ali ja mogu ja da kažem, najbolja nagrada je kada dobijemo aplauz, to je najbolja nagrada. Hvala. Pa mislim, stvarno, Piksi. Zeko, kaži mi, molim te, Zeko, samo ovako, ali da ne čuje Piksi. Jel ti on smeta kad nastupaš? Ko, Piksi? Da, Piksi. Jel smeta? Pa, ne smeta. Dobro, samo da pitam nešto Piksi. Piksi, što kaže ovaj Zeka, da mu smetaš kad nastupate, a? Ma ne, moguće to. On meni ne smeta, on meni čak i pomaže. Pa onda videli ste kako dva drugara nastupaju zajedno. Ne možda ih posvađaš, a mi ćemo sad da uživamo u njihovom programu. Jel' tako, deco? Jasno. Prvo da pitamo gde možemo da ih vidimo, osim u našoj emisiji. Ko će, kaže, Zeko, ti? Evo, ja ću. Evo, Piksi. Večeras u 20 časova Delta City, Naxi Oaza, vidit ćete show Piksi i Zeke. O, večeras. Pa onda, izvinite, molim vas, mi moramo da dođemo, jer pretpostavljam da će tamo izvesti nešto bravurozno. Je tako, Zeko? Tako, izvešćemo naše najbolje trikove večeras. Pa onda dolazimo u Naxi Oazu, u Delta City, izvinite, molim vas. Tako je obavezno svi da dođete. Da vas vidimo. A vi uživajte u programu Zeka, Piksi, Piksi, Zeka, kako god hoćete, dva dobra drugara, fenomenalni mađioničari, rasturaju po rođendanima i po raznim prilikama kad nastupaju, oni su zaista sjajni. A mi idemo isto da uživamo. Može? Može. Ćao, drugari, još jednom. Mi smo mađioničari Piksi i Zeka i sada ćemo pokazati... A kako se vi zovete? Ja Aleksandra. Ja Iva. Ađe? Pa dobro, valjda smo se upoznali sa njima. Oh, da jeste, ja, kako se zovu naši drugari? K
kraj malih ekrana. Evo, drugari, morate svi zajedno da kažete jasno i glasno svoje ime i to samo jednom. A mi ćemo sva imena da upamtimo. Ali može? Jeste spremni? Jesi. Evo, brojimo do četiri. 1, 2, 3... Pola četiri, 15 do 4, 10 do 4, 9, Zeko, 8... Zeko, to ti je sekundara. U, izvinim. Brojimo do 4. 1, 2, 3, 4, sad! Morate da budete glasniji, ajmo glasnije. 1, 2, 3, 4, sad! Pa ništa vas ne razumemo kad se toliko derete. Jeste, kako mislite da vas razumemo kad se toliko derete? Ali nema veze. Da li ste vi spremni za prvi trik? Jesmo. A da li ste vi spremni za prvi trik? Ne čujemo glasnije? Jeste, bravo. Evo ovako. Pa onda izvedite prvi trik. Stani bre, Pixi. Oni su spremni da gledaju prvi trik, jel' tako? Ja. A ja sam spreman da izvedem prvi trik, a ti možda ideš kući, ne znam ni zašto si došao. Šalim se, šalim se. Zašto ću ja da izvedem prvi trik i zašto sam spreman? Zato što imam čarobni šešir, a Pixi nema. Pa, Zeko, to ti nije čarobni šešire. Kako nije šešir? Pa nije valjda lonac. Pa izgleda kao zgužvan lonac. Šta pri... Ja... Ko mi je seo na šešir? Ona, video sam je. Zašto si mi sela na šešir, sunce li ti poljubim, Žarko, Bano, Brdo, Bele vode, Bor, Čoču, Resni, Kruše, Lipa, Nakuća? Ajde, nabre, ceo Beograd i okolinu. Nema veze, začarat ću ga uz pomoć čarobnog štapa. To ti je kišobran. Jao, neko mi je zamenio kišobran za štap. On. A ti? Šalim se. Onda mi ne treba ni ovaj šešir, a ne treba mi ni ovaj kišobran. Radit ćemo trikove bez šešira i bez kišobrana. Zeko, oduševio si me ovim trikom. Jel jesam, zato ću priznaj da ti dam poklon. Zaslužio si poklon? Poklon, samo da ga nađem ovde, da ga otpakujem. Jao, mogu da ti otpakujem? Nisam dobio poklon. Može, slobodno. Šta od kada nisi dobio poklon? Od? Pa od nove godine. A za rođendan? A da, rođendan ti je pre. Evo ovako, Zeko, izvoli. Ovo je za tebe. Čekaj, čekaj, molim te, prođi, molim te, s ove strane, ne vidim. Što da prođem sa te strane? To je za mene poklon. Pa da. Beli papir. Pa papir. I nije ti neki poklon. Pa tu ćeš da nacrtaš šta god želiš, a ja ću to da ti poklonim. Samo molim te, nemoj da nacrtaš mozak. To ni Bog nije uspeo da ti pokloni. Znam, nacrtat ću onu tvoju najlepšu sestru koju najviše volim i onda ćeš da mi je pokloniš, ili da? Dobro, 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 šalim se. Jedan. Onu sa plavim očima. Hoćeš ti da imaš plavo ispod oka, bre? Dobro, dobro, izvini, man. Evo, nacrtaću, znam, ja... Kako da nacrtaš kad nemaš flomaster? Imam, evo tu je, vidi, opa. Evo, nacrtaću nešto ovako. O, ti moraš da si nacrtao moja kriva usta, jel da? Nisu to tvoja kriva usta, nego vidiš šta je ovo. Hop, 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 hop. Šta je to? Čaplja? Nije, to je golub, Pixi. Ovo golub? Tako je, to je. Drugari, ali ovo liči na goluba? Liči? Ti kao da nikad nisi videla goluba. I znaš šta liči na goluba? Ovo. To liči na goluba. Ja. A ne ovo što si, što je on nacrtao. To je pravi golub. Baš ti hvala, Pixi. Kad si tako dobar, evo i ja ću tebi da dam nešto. Evo, vidiš. Ops. Šta ti je ovo? Šta ti je ovo? To je kesa koja pada. Šalim se. Padajuća kesa. Ne, ovo je tvoj poklon, evo vidi. Evo, ćeš ti da staneš sa ove strane, tamo gde ti je mesto. Dobro, ajde, evo. Evo, nema ništa, ali gledaj sada. I nešto se pojavilo. Šta mislite, šta? Golub. Tako golub. Je, jeste da, golub. Ja obožam golubu, je bravo. Aplauz je jedan, molim vas, pa da, aplauz. Ja, spljeskao si golub. Ja, pa... Nije, Pixi, neba ništa. Sreća, šalim pa se, ali molim te, duni malo odu u kesu. Wow! Eto ga, golub za tebe, eto, vidiš, imam pravi, ja pokon. Pravi, pravcati golub. Samo da vas pitam, da li znate kako ćete da prepoznate da li je golub muško ili je žensko? Ne znate? Evo, ja ću da vam objasnim. Kupite hranu za golubove i date golubu da jede. Ako je poje, onda je muško, ako je pojela, onda je žensko. Ja, prosto. Ja, zašto su rekli ono, koga golub pokaki, da ima puno sreće? Jao, pa to nećemo da pričamo ovde. A da te zašto ima sreće, ali nemojte nikom da kažete. Zato što leti slon. Jao, jeste stvarno. Pozorište, teatar na Savi. Šta je to, kaži nam? To je pozorište na vodi. Sava je naša reka, a mi smo na toj reci. Kako pozorište? Plovite? Ne plovimo, ne plovimo. Ali plutamo.
Dobro. I kad nađe neki veliki brod i podigne talase, onda se trese i pozorište i gledaoci, prestao se trese, svi se trese. Sad si nam otkrio tajnu. Jeste. Dakle, vi se nalazite negde kod bloka 44 i tako nešto. Između 44. i 45. bloka, to je ono, kad se ide onom glavnom ulicom Jurija Gagarina, pa iza pijace se skrene levo, prođe se pored doma zdravlja, dođemo do nasipa, pogledamo na Savu, mi smo tačno tamo dole na Savi. Pa bača, izvini, molim te, onda, da li je to tačno? Ja skoro da nisam poverao u tu informaciju, da vi skoro svako veče imate predstavu. Svako veče, krenuli smo 20. juna i tako ćemo, nadam se, do kraja oktobra. Ako nas posluži vreme, onda nas nije sada služilo, evo, jedno 7-8 dana smo sve otkazivali predstave, kiša. Ozbiljno, od ujutru pa sve do naveče. Nema veze, neka se raspitaju roditelji, pa kad vidi nema kiša, oni pravac, znači Sava između bloka 44 i 45. Baća, kaži mi samo ovako, to mora su lepe dečije predstave. To su najlepše dečije predstave koje rade naše uglavnom mlade kolege, jer to je taj teatar, odnosno, mi smo krenuli pre 8 godina sa idejom da te sve naše mlade kolege koji sve više i više imaju puno tih škola i tako dalje, da mogu negde da rade i da pokazuju svoje predstave. Tako da smo dobili taj teatar, ustupio nam je Dragan Tomić, taj teatar, eto i mi već 8 godinu radimo, pokušavamo da sačuvamo to pozorište gore. Pa slušaj, nije to mala stvar kada preko leta u jednom tako velikom Beogradu, za koji mislimo da ima puno deca koji su leti ovde, vi radite i da neko može da uveče dođe i da odgleda predstavu i to u takvom lepom ambijentu. Pa, mi svako večer od pola osam igramo naše predstave, ali nažalost, sve manje i manje ima gledalaca, mislim, razni su razlozi, nije sad mesto da o tome pričamo. Mi, nažalost, moramo naplaćivati ulaznicu. Neke druge manifestacije puštaju besplatno i onda ima puno gledalaca. Mi ne možemo tako, jer isključivo se samo finansiramo. Znači, te naše kolege igraju predstave i eto, nešto od toga i zarade. Jer niko ne želi, već 8 godina mi pokušavamo svim silama i ne znam šta sve nismo radili. Nikoga to ne interesuje, ma kakve. Ni opština Novi Beograd, ni grad, to njih ne zanima. To ćemo da vidimo još, dragi roditelji, ajde, jedna pakla cigara manje i povedete decu u pozorište. Njima jedna radost više. Baća, hvala. Mi ćemo doći da vas snimimo, da imamo kako to izgleda. Znači, teatar na Savi, jer imate jedan dan pauzu u nedelji, da znamo? Nema, svako večer. Imamo pauzu samo ako pada kiša, jako kiša. Dakle, imali smo ovih dana dosta pauze. Dakle, svako večer u pola osam uveče, ajde, pravac, teatar na Savi između bloka 44 i 45. Hvala, a mi dok smo pričali, malo smo i videli kako to izgleda. Pa su i naši gledoci mogli da vide kako izgleda. Baća, hvala puno, pozdravljam puno vrednu ekipu. Hvala i vam. Evo, još specijalni gosti, samo da pitam tebe, Anđela, Katarina i Teodora su ovde i one su nešto osvojile. Jeste, Katarina je osvojila 3. laureata, a Teodora 1. Evo ima. Wow! Pa to sve iz naše emisije. Da. Pa znači mi imamo budućnost. U stvari, ja neću tu da se mešam. Izvolite mikrofon, pa sad da vidim šta će da vas pitaju Sandra i ostali. Može? Može. Ajde. Koje takmičenje biste odvojile kao najznačajnije na kojem ste učestvovali? Ja bih odvojila biser na Obala Fest. Meni su svi festivali značajni, ali nekako mi je najznačajniji u Izraelu zato što sam predstavljala Srbiju. Da li vam izlazi neka nova pesma? Moj kompozitor piše pesmu, ali ne želim da otkrijem kako se zove. Ja sam skoro snimila novu pesmu. Hvala. Koju vrstu muzike slušate?
Pa najčešće pop. Da, pop. Koja vam je omiljena pesma? Pa ima ih mnogo. Ne znam, ne bih odvojila ni jednu. A ako misliš na moje pravila? Hvala. Korake ti znam, kao bez glave sad žuriš, kuda ne pitam, jer ako pitam ti šutiš i sve se teže rastajem od tebe i tvog tijela i sve te manje. Da kradem te od svih samo za sebe, nek te ostave, nek mi ne diraju tebe i krv i dušu otrujem, najgore kad te ranim i opet sve to prezirem, nek se pred tobom branim. Nemoj mi kvariti dan, nikad mi nije bilo teže. Ti nisi živio sam u zlatu paukove mreže. Čitate malo preko leta, a? Čitamo. Čitate, šta čitate? Knjige. Knjige, vi čitate? Da. I treba da čitate. A da hoćete da vas poznam sa jednom pesnikinjom koju do sad niste upoznali? Može. Pa normalno, ekskluzivno za vas, Gorjana Ana, jedan aplauz. A Gorjana Ana, izvolite, ovde kod nas, tačno u sredinu da mi vidimo, Gorjana Ana, o čemu se radi. U stvari, prvo ću ja, pa onda oni nek postavi pitanje. Može? Može. Mi možemo da vas najavimo i kao mladog pesnika, odnosno nekog ko još nije izdao knjigu za decu, ali se priprema, je li tako? Naravno. Knjiga je u pripremi, pa bit će uskoro, nadam se. Dobro. Kako deca reaguju na vaše pesme? Kad malo onako čitate? Kad deci čitam, veoma pozitivne reakcije, što meni daje potreb da pišem dalje, naravno. E, pa to je najbolja kritika. Imate li neko pitanje? Imam. Izvolite, izvolite mikrofon, pa izvolite, gospodice Sandra, da čujemo vaše pitanje. Koja je vaša omiljena pesma? Moja omiljena pesma, koju sam ja napisala. Da. Ana i Mac. A omiljeni stih? Čudno je to stvar. Pitanje me kljuca, kakav je to kvar kad krene iz srca? Hvala. Koji vam je omiljeni pisac ili
pisac? Pisac dečije poezije. Moju mladost je obeležio naravno Jovan Jovanović Zmaj, a kasnije je to Ljubivoj Ršmović, danas Nedeljko Popadić. Sa koliko godina ste napisali prvu pesmu? Sa 12 godina. Hvala. Šta vas inspiriše da pišete tako lepe pesme? Inspiracija su deca, naravno. A sada na prvom mestu moje unuke. Koliko vam vremena treba da napišete pesmu? Ne treba puno. Pesma dođe sama i ona se vrlo brzo napiše. Znači, nastane u glavi. Hvala. Koje pesme ste se čitali kada ste bili mali? Kad sam bila mala, kako sam rekla, najviše od Jovana Ivanovića Zmaja, koje i vi znate. Znači, one su nekako ispratile moje detinjstvo. Zašto ste se baš odlučili da pišete pesme za decu? Zato što sam i ja još uvek dete. To vam verujem, hvala. Hajde da menjamo svet. Ovako, deco, da se razumemo. Hajde da ovaj svet preokrenemo. Pitate se kako? Ha, to je baš lako. Sve ćemo u igru da pretvorimo, a one ljute u radost da zatvorimo. I znate šta? Ima tu još cak. Sa nama će se igrati mama svaka. A uz mame, naravno, idu bake. Njima ćemo odbaciti štake. Tu su i tate i deke. Sa ovog sveta da skidaju fleke. I to one fleke što od besa kanu. E, oni će narediti da stanu. Naravno, tu su ujaci, ujne, tetke i teče. Ma, igraće se s nama svako veče. Igraće se s nama sve čike i tete i svako će od njih opet biti dete. Eto, jesmo li se razumeli? Ovaj svet samo dete može da razveseli. Ja imam dve unukice i starija pošla u školu, ova mlađa to voli ovako da posmatra. I evo da čujete kako reaguje. Gledam svoju seku kako se raduje, knjige svoje za školu pakuje. Ne znam kakvu radost škola pravi, pitanja se množe po mojoj glavi. Odgovore nema, a kako će ga biti? Seka se žuri, može zakasniti. Prebiram prstiće, godina 4, do škole još ima tačno 3. Biće da je važno u školu ići. Požurit ću, pa ću i ja stići. Mama mi kaže da sam još mala. Od škole sam tako da sad odustala. Sačekat ću, šta ću. Tako kažu treba, i škole mnogo knjiga vreba. Slova me mame, značenje mi nude, otkriću ih sama pa šta bude. Tako, eto sada, brojim, a i čitam. Seku više neću da pitam. Kada stignem školu, baš me briga, pročitaću dotad puno knjiga. Putujem
Deco, znate šta ima novo? Šta? Sad sam došao iz čanja, odnosno iz bara. I šta se priča? Šta se priča? Naša Anđela Tasić je osvojila Grand Prix na festivalu Biserna obala. Toliko smo ponosni, ne možemo da vam ispričamo koliko smo ponosni. Ste vi to znali? Nismo. Niste, ja sad znate. Sad znate. I vidimo ovde jednu gospodicu. Izvinite, dođite, molim vas. Kako se vi zovete? Teodora. Teodora. E, Teodora, koji ste razred? Femi. Završi. Vi niste možda Anđelina drugarica? Da. Oooo, Teodora, Anđelina. Čekaj, ako si ti tu, Teodora, znači da je tu i negde Anđela. Jeste vi to hteli da me zafrkavate, jel? Nismo vi ste sva i zvali Anđelu da nam pokaže svoj pehar. Jedan aplauz! Dođi, Anđela! Evo, ja ko blesam uleto ovde da se pohvalim, a oni tebe već zvali. Sio, šta su naši drugari? Kaži mi, šta ja meni da kažeš, kaži njima, izvoli mikrofon, a oni već će nešto i da te pitaju. A ja odoh da uživam u pesmi koju će otpevati Anđela. Da li si upoznala neke nove talente na takmičenju? Pa bilo je puno takmičara i upoznala sam ih dosta, dobrih pevača, da. Da li si imala tremu dok si pevala? Pa iskreno nisam, nisam. Hvala. Kako si se osjećala kada si čula svoje ime kao pobednica Grand Prix-a? Pa ovako, u početku nisam razumela, pošto oni svi pričaju ruski, tako da nisam razumela svoje ime, ali kad sam videla da sam ostala poslednja nenagrađena, pretpostavila sam, bila sam ono, oduševljena, bila je super. I da li snimaš neku novu pesmu? Pa za sad ne, to jest imam jednu novu pesmu koju sam već snimila, zove se Lepša sam od svih, napisao je Rade, ovaj kompozitor. Hvala. Koliko si se dugo pripremala za nastup? Pa ove pesme što sam, s ovim pesmama što sam nastupala na takmičenju, znam ih još ovaj, odavno, pa mi je trebalo nekoliko dana da ih još provežbam. Hvala. Kao ti omiljeni pevač ili pevačica? Pa nemam konkretno omiljenog, volim da slušam od naših Mariju Šerifovića, od stranih uglavnom su Kristina Aguilera, Beyoncé i tako. Da li ti je Grand Prix prva nagrada koju si osvojila? Pa ne, osvojila sam dosta, dosta nagrada, ali ovo je najveća Grand Prix nagrada koju sam dobila. Hvala. I jao, Anđela, daj mi malo, ja mogu ja da držim to? Može. Lea, pogledajte jo. Biserna obala fest, Grand Prix, kako smo ponosni na to. E, a tu su ti drugarice, jel? Da. Ti si nam zvala Teodoru, ona ti je podrška, jel? Naravno. Dođi, Teodora. Ali tu su i naše druge dve zvezde, jel? Da, Katarina i Teodora, one su isto nastupale na ovom festivalu. Stvarno? Da. E, pa dođite vi, Katarina i Teodora, tu. Da li hoćeš ti možda da nam otpevaš nešto? Ja. Da. Da, da, naravno. Koliko ti znači podrška tvoje drugarice Teodore, tvog razreda, sve? Koliko ti to puno, znači? Puno znači, ja? Da. Odlično. Izvoli, šta ćemo čuti? I Surrender od 7D. Wow! Odoh ja da uživam i da se malo hvalim ovim peharom i doduše Anđelinim, a nema veze. Dakle, evo ga, to je to. A vi slušajte i uživajte. Ti ćeš preživjeti sigurno i bit ćeš velika zvezda. Da vidim. Hvala. Fire, it's burning still. When I watch you lose